Idiot. Da, kasnije ćeš ti da pereš okolo. Da. Dam ti lepo džogir. I da vidiš. Eto, a ja jedem. Strašno. To je neozbiljno. Prestani me prskaš, idiote. Ajde jedemo. Mani se. Idiote jedan. Ovo mu je prvi put da se kupa. Prvi put ovako. Inače sam ga ja uvek tuširao. Ili se kupao na meni. Evo, ovo je prvi put. Bože, ko da je dete videlo igračku neku najomiljeniju. Sve isprska. Idiote jedan. Idiote. A ovi se kolju. Blade. A u glavi čestitka za 8. mart. Prestani da me prskaš. Idiote jedan. Na zdravlje. Aj, pusti me da ja jedem. Oladit će se već po 3. put. Supa. Vidi ga. Prestani da me prskaš. Budi ozbiljan. Jebote, pa ti stvarno kada si prvi put u životu vidio vodu. Da tako papagaj obožava vodu. A, u stvari šta ti ne voliš? Tamo gde se sranje prave, to najviše voliš. A, da. Nisu bitni ljudi oko tebe, a? Ma da, važno da je tebi najbolje. Ajde, prijatno. Ni manje, ne više, nego direktno u vodu. Pa ne moraš da isprskaš celu kuhinju. Ostaje malo i za kasnije. Gade ga, da. Koje klanje tamo. A da ti malo odmoriš. Malo barem da odmoriš. Ajde, boje moje. Šta je, plitko ti je? Hoćeš dublje nešto? Neka, ovo je za početnika. Kaka si budala, još ćeš da se udaviš. Prestani da prskaš ovde, oladit ćeš mi supu s tom vodom. Idiot. Šta me gledaš? Idiota. Kad bi te mama videla u svojoj kuhinji, mislim da bi bio izdepiliran momentalno. Gade, ja. Znaš ti da je sad izložba ptica u Domu Partizana? Ja tebe pošaljem tamo malo da se ti odmoriš. I da se ja odmorim u tebe.
Da, izložba ptica. Doduše nije izložba ludaka kao što se ti, ali... Uklopit ćeš se nekako. Dok ćeš ti kupat, a? Dok je malo vode ima tu. Razrđat će mi telefon, prestani da sprskaš toliko. Ludak. Oladila se voda, dajte ugrijem još malo. Šta si ti radio tu na krilu? Jel ga ti tako isprskao, šta si radio to? Bolje gledaj film. Ne može okolo, moraš baš da prošetaš posred vode. Samo se ti briši. Špeškir. Evo te, ne mogu da verujem. Pa odmori malo. Ajde, dosta, 9 minuta snimanja ludaka.